Vasile, samoće, čutanje i plača, ko je s nama? Ko je sa nama? Dragan Krstić iz Male Krsne kod Smedereva. Dragan Krstić iz Male Krsne kod Smedereva? Da. Wow. Sesta nam rekli. Dragane, znači, vidi, znači, dobro večer, dobrodošao. Bolje vas našao. Pozdrav za vas, voditelje, poseban pozdrav za Aleksu i Savu. E, hvala. Hvala vam, pozdrav, vedi. Kakvi su momci, jeli? Jesu Delije obojca? Oboje su Delije i ja nemam reći, posebno za Savu, izvini Aleksa, ali stvarno, to su momci savršeni. Da. Pa, hvala puno. Jel imaš neko pitanjice za njih, ako te zanima kako komentarišu možda neku od situacija u Zadruzi, da li bi mogao i bio ljubazan da glasaš za jedan od tri highlighta koje smo pogledali? Naravno, naravno, imam pitanje za Aleksu. Izvolite. Aleksa, uključi se malo više, gledaj ovu Zadrugu koju ja 24 sata. Ja mislim da je Sava više upućen u nekim stvarima. Istina. Što tiče Zadruge. Sava je uvek više upućen u Zadrugu. On mene upući, on gleda pa mi prenosi. Tako je bilo i kad je bio 24 sata u Zadrugu. I tamo da sam bio. Shodno obavezama ispratim, tako da... Dragane, imam jedno pitanje za vas. Recite. S obzirom da Aleksa ne prati toliko, šta biste mu vi rekli, šta je trenutno najbitnije i šta biste vi izdvojili iz Zadruge? Najbitnije šta bi ja odvojio... Da ga onako uputite ukratko. Da, ja, najbitnije da gleda u Zadruzi, da gleda najbitnije Miljanu i Zolu. Miljanu i Zolu, zašto? Dogovor, najviše volim da gleda. Dok Miljana skače po Zoli, a Mića pari oči. Pari oči. Dobro, Mića gleda kako, znaš, ono, bilo, naš, ono, bilo je lepo, kapiraš se, gleda i seća se. Reci, jesi glasao za highlight, kralju? Nije. Znači, broj 3, Miljana i Zola. Miljana i Zola, pretpostavio sam. Pa nedostaješ najbolje. Kako peva Miljana Zoli, jeli? Savršeno, savršeno, nemam reći stvarno. Fantastično. Gagi, kako je u maloj krsni, krsnoj, krsni? Pa, dobro je, nije loše, malo ovo vreme, tmurno, ali preživljavamo. Da. Nemoj, ako će ti biti lakše, i ovdje je isto. Evo, ja bi da ispričam jedan vic, jel može? Normalno, Gagi. Evo ovako. Bila dva brata, pametan i budala. I došlo je vreme da vode kravu kod bika. Aha. I pametan kaže budali, kaže, ajde burazeru da vodimo kravu kod bika, kaže, i pošto nam je Čale dao, kaže, 200 maraka da platimo tom čoveku, ali ipak ti nemaš opanke na noge, ali smislit ćemo nešto. I oni tako putuju i stigli do jednog velikog drveta i tu su stali da odmaraju ladovina, pošto je bila velika vrućina, i pametan kaže budali. Budalo, kaže, ti nemaš opanke na noge, kaže, aj ovih 200 maraka da ja tebi kupim opanke, kaže, a da mi, kaže, zajašemo kravu. I pametan budala kaže, nije loša ideja, kaže, može, i onako sam boz. I oni, ko će, šta će prvi, i budala kaže, ajde, kaže, pošto si ti pametan, kaže, ti odradi prvi, pa ću ja drugi. I zajaše kravu pametan. Kad je došlo vreme da zajaše kravu budala, on kaže, ne, ne. Kaže, a što? Pa to mi je snajka. Jebote. Hvala. Koji broj opanaka nosi on? 42. Dobro. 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 Okay. A jel mogu moju autobiografsku jednu strofu moje pesme, molim vas? Strofu tvoje autobiografske pesme? Ima veliki pregleda. Može, brate. Gde ima, koliko pregleda? Ima mnogo pregleda na YouTube-u. Kucate Dragan Krstić iz sela u grad. Iz sela u grad? Kuce. Tako se zove pesma, jeli? Da. Ajde da čujem, da. Pjevaj. To je moja autobiografska. Kaže ovako. Evo dođoh iz sela u grad. Tamo carih, a ovdje sam mlad. Danju spavam, a ludujem noću. Kad radim u gradsku čistoću,
Čisti metlam, travu kosim, da odelo Armani nosim. Za time ću da se dičim, na gospodu sada ličim. U kafiću poznaju me svi, dobri, loši, pa i najgori. Kad me vide, kažu gde si te bra, a ponekad polome mi rebra. I sela u grad! Draga Krstić Batenga, kakav si ti majstor? Ovo je tvoja pesma, jeli? Jeste. Kad si snimio? Sam ja, ako ste našli celo grad. Evo dođo pri sela u grad. Ovdje vam je malo drugačiji glas. Pa ti dođe nešto ekrem jebote. Originalna kopija ekrema Jevrića. Šta ti dođe ekrem, brate? 200 maraka ovih za kravu. Pa neki rosvo, znaš. Neki rosmo, Ihbala, želim da pozdravim moju ženu i decu. Ihbala, ljubavi moja, uskoro ću se vratiti iz Ameriku. Jeste ovo vi, Dragane? Da, jok, da, mama moja. Dobro, možda najmio neku manekenu. Gagi? Da, da, ja sam. Boga mi, brate, ti ekrem, hoćeš da dođeš nekad kod nas u emisiju? E, došao bi tako. Da se obuče misli kao on sam originalna kopija, da bude vaš gost i da prekomentariše sve parove. Sve ćemo da završimo, ti i ja, ljubite, brat, dolazim ja kod tebe u malu krsnu stvari. Sljedeće nedelje. Nemoj da brineš. Ostani gore, daj broj telefona čoveku. Znam da Lilu lično. Deki, stani, Dejan, ništa, deo bre, ti i Gagi. Matoru. Dragane, ne radi šta ti govorim, Dragane. Čekaj, ostani na vezi. Treba mi tamo gore da kolegama izdiktiraš ime, prezime, broj telefona, adresu i 42 broj opanaka da im kažeš koji ti je. Si čuo? Okej, važno. Ajde, volite, brate. Ćao. Ćao, brate. Ako otpevaš refren ove pesme, maturi, sad, ako si zapamtio, 100 evra ću dati odmah. Male. Evo ja ću. Kakav bog. Ajde, zapevajte nešto sad da vidimo da matirovac je, Dragan. Ja stvarno sam. Hoćete da vam damo 10 minuta da malo dođete sebi, da svi dođemo malo sebi i da vidimo šta se događa ovdje. Može. To je okej. Ljudi, 0677-300-300, lepo smo počeli, sviđa mi se i kakva energija dolazi s ove strane. Vidim da su isto dobro raspoloženi. Javljajte se, zovite i prijavljujte se za kviz. Pred sam krajem emisije igramo ono, pitanja i to i odlazite u Ceptar Hotel Vrnjačka Banja. Red donja crta pitan za druga, Ančić će posle da vam postavlja neka pitanja. Sa Instagrama. Okay. Da, s Instagrama. Da se razumemo. Da se bilo ovo fora, da ti postavljaš pitanja sa tvog Instagrama njima. Znači, pitanja koje tebi pišu ljudi, da staviš ti to i onda ono na tvoju Ajde, sliku. Može. Tvoj neki klip, na primjer. Znači, pitanja koje meni postavljaju da ja postavljam njima. Tipa ono, slikaj. A mi da govorimo tvoje ime. Ne želite. Znaš, o tipa slikaj stopala. Ne želite. Ne želim. Šta ti želite? Pitaću vam ova sa red donje crta pitan za druga. Pa pričala bi ti sada, ali znam da gledalci jedva čekaju da vidiš šta se juče dešavalo. Red donja crta tube. Okej.